Zar ti, Jakube, još nisi sa svojom vojskom? Celu noć se prevrćem s jednim pitanjem. Opet? S kakvim pitanjem? U našoj vojsci ima i srpske vlastele. Ima, pa šta? Pitam se koliko im možemo verovati. Zar će se Srbi boriti protiv Srba? Kako tuđinu može da bude brat? Neko ko je tuđim rođenom bratu. Jednom rečju, ako su izdali svoje, zar neće i nas? Bitka će da počne i da se završi, a on će još da sedi i da pita. Ja od tebe nisam tražio odgovor. Najlakše je, ali nije najpametnije kralju koga pobediš odseći glavu. Jer ta glava još može da ti posluži. Kako? Onome koji je na glavu stavio krunu, više je stalo do krune nego do glave. Pa će za svoju krunu dati i glavu, i narod, i zemlju, i veru. A krunu neće dati ni za obraz. Pa da bi na glavi sačuvali tu svoju kraljevsku ili kneževsku krunu, oni srčanije, no naše age i begovi u svojim hrišćanskim zemljama brane prava naše islamske zemlje i vere. Ako je tako kao što kažeš, zar se u takvu mišolovku ne bi mogla uhvatiti i Lazareva glava?